kako nam je divne slike iz Alžira doneo I lepu priču Said Rahmani, renomirani umetnik, profesor, drugi put u Srbiji. Ranije je izlagao u Pančevu, sada je u Galeriji 73 na Banovom Brdu sa još dvoje svojih kolega iz Alžira. Dobro jutro, good morning. Good morning. Welcome to Serbia for the second time. Ali ćemo ipak na francuskom, to je drugi, u stvari zvanični jezik u Alžiru. Jasmina, hvala što ste došli, što ćete nam pomognete. Moj francuski je potpuno zarađao, tako da ideću se pred vama. Možda evo prvo pitanje da kažemo, uz naravno informaciju da je troje alžirskih umetnika u Alžirskoj hronici autora Srbljuba Manojlovića je bila da promocija knjige, a izložba umetnika mlađe generacije i dalje u toku u Galeriji 73 na Banovom Brdu, pa evo, pošto je tema između ostalog to koliko je važna odeća za čoveka, da pitamo šta u stvari simbolizuje slikarstvo naše gosta. Qu'est-ce que ça donne votre peinture? Bon, bonjour, merci beaucoup pour cette invitation. Au début, le titre de cette exposition, c'est de « J'espère que mes rêves deviennent réalité ». Dakle, pored svega da kažem da je naslov ove izložbe, nadam se da će moji snovi postati stvarnost. Svi se nadamo. On l'espère tous. Bien sûr. Il s'agit d'une série de peintures contemporaines qui représentent un sujet sensible, je dis bien sensible, dans la vie quotidienne de la femme algérienne. Reč je o jednoj zbirci novih dela koji su nastali I predstavljaju jednu veoma bitnu I osjetljivu temu u svakodnevnom životu alžirske žene. Bien sûr, exprimez-le en dessinant le linge accroché sur les fils des terrasses algériennes. I ta tema je izražena kroz veš koji je okačen na terasama u svim gradovima Alžira. O, celog Mediterana, Oui, bien sûr. Ce dernier a une connotation profonde entre la réalité et l'interprétation du rêve. I upravo, taj veš ima jedno veoma duboko značenje u vezi koja stvara se između realnosti I tumačenja snova. On expose, on accroche du linge propre, je dis bien propre, sur les terrasses d'Alger et sa belle apparence, ça reflète l'authenticité de la maison algérienne, de l'intérieur que l'extérieur. Dakle, veš koji se kači je čist veš I veoma je važno I insistiram na tome da je taj veš čist I da divno izgleda, a ono slikava u stvari ono što je svojstveno alžirskom domu I njegovom timu. Kako su reakcije beogradske publike, ono što ste uspili da vidite, malo ste posmatrali, da li su razumeli? Quelle est la réaction du public de Belgrade à vos tableaux? Est-ce que vous avez compris ce qu'ils ont ressenti devant vos tableaux? Oui, bien sûr, en effet. En effet, je ne m'attendais pas à ce public qui nous a surpris par son influence. Dakle, pre svega nisam očekivao toliko veliku publiku koja nas je veoma iznenadila svojim brojem. La réaction du public a été très positive à travers les discussions qu'on a entamées ensemble jusqu'à ce que j'ai senti qu'il y a un rapprochement entre les deux cultures algériennes et serbes. Osjetio sam veoma pozitivne reakcije publike, a to sam osjetio kroz razgovore koje smo imali I na otvaranju I kasnije I to mi je bio kao jedan znak o jednom zbližavanju ili već postojećoj bliskosti između alžirske I srpske kulture. De plus, j'étais satisfait de la visite des écoliers serbes à l'exposition hier. On a entamé beaucoup des idées et leur grand intérêt de nos œuvres.
Ono što me je posebno obradovalo, to je bila jučerašnja poseta đaka izložbi u galeriji 73 i interesovanje koje su oni pokazali za naše slike. To je bila jedna prilika da i to i sa njima razmenimo određene misli i ideje. Moram na kraju da vas pitam, nažalost vreme ide, ja moram da pozovem samo gledalce da odu do galerije 73 na Banovom brdu, vrlo vam jednostavno iz svakog dela grada, da uživate u ovim našim sumornim danima, a preletim bojama i duhu koje ovi alžirski umetnici donose zajedno sa profesorom Ratmanijem. Evo, za kraj možda samo da nam kaže nekoliko reči o utiscima o Beogradu i o Srbiji. Mi smo tako živopisni kao Alžir, mi smo tako topli, ali trudimo se. Quelques mots sur la fin, vos impressions sur Belgrade et la Serbie. On n'est pas aussi flamboyant que l'Algérie, mais on fait de notre mieux. Ouais, merci beaucoup. De toute façon, j'ai déjà visité la Serbie avant. Alors, j'aime toujours la Serbie, surtout la capitale. Même les gens sont sympas, sont satisfaits, aiment l'art. L'endroit où j'ai exposé aussi, je trouve sympa, magnifique. L'accueil où les Serbes m'ont donné, c'est parfait. En plus, je veux remercier Monsieur Marco, le président de l'association, des Amis de l'Algérie, ainsi Madame Poudra, la directrice de la galerie. Ovo nije prvi put da sam u Srbiji i tako da već osjećam neku bliskost. Srbija mi se veoma dopada, pogotovo vaša prestonica. Dakle, veoma sam prijatno uvek iznenađen i pogotovo kulturnom scenom, interesovanjem koje se pokazuje za kulturnu scenu. Hteo bih da zahvalim pre svega gospodinu Marku Jeliću, predsjedniku Društva prijatelja Alžira, kao i gospođi Pudar, direktorki Galerije 73, na izvanrednoj organizaciji i divnom dočeku u Srbiji. Ainsi son le monsieur l'ambassadeur d'Algérie pour sa présence à la galerie. Aussi, je veux passer un message au public serbe. L'exposition sera ouverte jusqu'à le 19 janvier. Alors, soyez le bienvenu chez nous. Dakle, želim da zahvalim takođe gospodinu ambasadoru, gospodinu Abdelhamidu Šepšubu, što nas je počastovao svojim prisustvom na otvaranju, a i da iskoristim priliku što ste vi već sami učinili, da pozovem publiku da dođe i pogleda slike. Izložba je otvorena do 19. znači samo još dva dana. Idite, obvezno do Galerije 73 na Banovom brdu, gospodine Ratmani. Smijene, hvala mnogo što ste bili jutro sa nama. Hvala i vama što ste deo i bi celo jutro odvojili za jutarnji program Studija B. Ja mislim da smo...